Dobar dan svima, dobrodošli u još jedno prelistavanje štampe u Stranci slobode i pravde, komentarisanje najnovijih napisa u režimskim tabloidima i odgovaranje na vaša pitanja. Dakle, počet ćemo naravno osvrtom na najaktuelniju stvar, to je koronavirus. Buktanje ovoga virusa širom sveta, imamo ozbiljnu situaciju i u Srbiji, dvoje novo obolelih su otkriveni. Četvor ukupno. Ukupno četvor, dakle vrlo ozbiljna situacija. Mi i pored toga apelujemo stalno na našu državu, našu vlast da su ozbilji, da ovo nije stvar za politikanstvo, već za jedno jedinstvo i mnogo odgovornije ponašanje. Dakle, ali moram da se osvrnem na to. Dakle, oni su prvo rekli da, ako se sećate, dr. Nestorović, Aleksandar Vučić i još par ljudi koji su bili tamo, da ne treba ničeg da se plašite, da je to otprilike kao neki običan azeb i da pošaljete žene u šoping u Italiju, a sada su doneli odluku o zatvaranju granice za putnike iz Italije i iz drugih država koje su zahvaćene ovim virusom. Dakle, prvo su vam rekli da pošaljete žene u šoping u Italiju, a onda sada te žene koje se valjda vraćaju iz šopinga i njihovi muževi idu u karantin na 2 nedelje. Dakle, to je novo, pri čemu nisam siguran koliko smo zaista spremni kao država i kao sistem da tretiramo ovu korona zarazu. I naravno, ja moram da kažem i fenomenalna, po znacima navoda, izjava doktora Nestorovića da smo mi genetski otporni na koronavirus, što mislim da je vrhunac karednosti i skandala, i mislim da taj čovek, onako objektivno, nevezano sa što imamo korona epidemiju, trebalo bi da vrati svoju licencu u lekarskoj komori ili ona da reaguje, a možda i tužilaštvo. To je onako zaista dovođenje cele javnosti u jednu zabludu i stvaranje vrlo opasne situacije. Ajde, dodao bih i to vrlo kratko, da je danas premijerka Brnabić izjavila, ja ću to da pročitam, da je vlada Srbije usvojila zaključak, pazite sad ovo, kojim se koronavirus proglašava za zaraznu bolest. Znači, građani Srbije, danas je naša vlada na čelu sa Anom Brnabić usvojila zaključak, Alan Fordovski, Grunfovski zaključak, koji kaže koronavirus je zarazna bolest. Zaista neverovatno. Koliko im je trebalo da tako nešto kažu? I ja bih, naravno, uz još jedan apel na ozbiljnost i da ljudi shvate da je ovo vrlo ozbiljna i teška situacija, da se pridržavaju svih mera koje je preporučila Svetska zdravstvena organizacija, ja ne mogu, pored svih ovih teških i ozbiljnih tema, da zanemarim činjenicu da sedim sa Markom Bastaćem, predsjednikom opštine Stari Grad, još malo, jes tako kaže, još malo. Još mesec i po dana. Mesec i po dana. Dakle, čovjek koji je uradio puno za opštinu Stari Grad, čovjek koji je predsjednik našeg Beogradskog odbora, član predsjedništva Stranke slobode i pravde. A zašto sve ovo govorim? Pa zato što smo u poslednjih dana, kako se kampanja za lažne izbore zahuktava, dobili razne žrtve, po znacima navoda, režima, koji, eto, hoće da odbrane svoju opštinu, svoj grad, neće da prepuste naprednjacima. Evo, ja sedim pored čoveka koji je hrabro prelomio i rekao, iako bismo sigurno dobili pobedu na Starom Gradu, ako ima opština jedna u Srbiji gde bi opozicija pobedila, to je opština Stari Grad, vrhunac odgovornosti, vrhunac ozbiljnosti i odgovornosti pre svega za budućnost ove zemlje kao celine, čovek koji ni interes svoje stranke i spremno, hrabro, svom snagom ušao u bojkot. Dakle, Marko, zaista ovo niko nije imao priliku da ti kaže, iako smo i prijatelji i stranačke kolege, svaka ti čast, ja moram to da kažem. I ovo je primjer da se to može uraditi kad se hoće i da čovjek ima i hrabrost i odgovornost i da vidi malo šire i od svog neposrednog okruženja, ma kako bitno to okruženje bilo. Eto, to sam hteo samo na početku da kažem. Pa, stalno ide pitanje to da li je bilo teško doneti odluku. Bilo je lako doneti odluku jer je nama Srbija ipak iznad svega. Tako da mi možemo da imamo samo jednu slobodnu zgradu u opštini, kako svi to ponavljamo, govorimo često, sve ostalo nije slobodno, tako da naravno jedino rešenje je bojkot. Tako je, znači ljudi, 26. aprila ne izlazite na lažne izbore, ostanite pod svojih kuća, to je poruka, a umeđu vremenu, evo šta se dešava na opštini Stari Grad. Alo, dakle, to je novina koja ne objavi demanti ni kada im ga donesete lično u redakciju, ali naravno imaju svojih svetlih momenata. Danas su pustili priču o trovanju vlasničkih pasa na Kalemegdanu.
pustili su tu priču, prosto jer se već proširila toliko u javnosti, na sve moguće načine su pokušali svi nadležni organi da sakriju sve što se dogodilo. Ono što se dogodilo je da je neko bacio otrov na Kalemegdanu, da je uginulo 8 vlasničkih pasa do sada, da je u pitanju otrov, da može da naškodi i ljudima, i ja zahtevam od nadležnih institucija, razumem da oni vole da se igraju sa kockama na Trgu Republike, da vole da se igraju svuda po gradu sa ovim kolapsom, ali mislim da moraju što pre da otkriju koja vrsta otrova je u pitanju. Ukoliko to ne urade već danas ili sutra, preduzet ćemo neke mere i napravit ćemo već i prvi protest tim povodom. Evo, imamo i pitanje od Miloša, šta će biti ako se neko dete otruje? Pa, istraživao sam, slična situacija se dešavala u Hrvatskoj, dakle, smrtonosan je za pse otrov, ali s obzirom da deca prosto u igri ne znaju kuda se sve kreću, može biti i vrlo štetan i po decu, tako da dovoljan razlog da otkriju šta se dešava. U krajnjem slučaju nije mi jasno kako nikome nije palo na pamet da zatvori Kalemegdan dok se ne istraži šta je u pitanju. Evo, i piše da je 200 životinja uginulo od posledica trovanja u Srbiji prošle godine. Inače, da podsjetim, to je i krivično delo odnedavno, da to podsjetim, a da ne pričam o tome da ove bitange koje to rade suštinski dovode i decu, ne samo pse, u opasnu situaciju, zato što tamo gde su bacili otrov ima naravno i dece. Prema tome, a umeđu vremenu Leviatan je stavio rotaciju na svetlo. Leviatan se oglasio, kaže, došli su na poziv MUP-a da istraže oni situaciju, još uvijek nismo dobili nijednu zvaničnu informaciju ko je tačno njih zvao iz MUP-a i na koji način oni mogu da se bave ispitivanjem i istragom koja vrsta otrove u pitanju, i naravno nisu propustili priliku da optuže opštinsku vlast. Kao što sam to napisao i ljudima iz organizacije Leviatan, ili se pravite blesavi ili ne smete da odgovorite, u stvari da kažete ko je stvarno kriva, to je grad Beograd. Moj savjet vam je, ako ste već ušli u politiku, onda se bar raspitajte kako stvari funkcionišu. Prosto morate da znate to ako želite da predstavljate građane. Ono što je meni takođe problematično oko svega ovoga je da, a to je ono što isto tražimo se istraži, je što na Kalemegdanu u poslednje vreme radnici zelenila, kada prskaju travu, imaju zaštitne maske, a ranije to nisu radili. Eto, toliko o listu Alo, to ćemo odložiti. I sada, naravno, imamo Informer, omiljeno glasilo ovog režima, u kojem je još jedna kolumna Ivana Radovanovića. Evo, vidite, Ivan Radovanović iz onih koji ne znaju, jedan od takozvanih analitičkih pomagača Vučićevog režima, i uradio je kolumnu Davilac ili Davalac, gde on, čovek, objašnjava kako je bojkot propao, ignoriše jedinstvo opozicije i preti neki erotsko političkim trilerom. Dakle, on preti kako to treba napraviti jedan pravi film, to Lekiću nešto preporučuje, spominje Dragana Đilasa u vrlo negativnom kontekstu, Boška Obradovića, moju malenkost i tako dalje. Dakle, ja imam par pitanja za Ivana Radovanovića. Ako nisi svestan i nisi razumeo da su sve stranke opozicije u bojkotu, zato što ne pada im na pamet da učestvuju u ovim lažnim izborima i u ovom cirkusu, šta tebe uopšte briga da li je bojkot propao ili nije? Zašto se ne baviš ovim strankama koje ste ti i tvoj gazda napravili na brzinu pred ove izbore i koje se sad bore da pređu 3% koje im je on poklonio? I mislim da nije dobro što u tekstu ocenjuješ nečiji šarm, zato što ga ne bi prepoznao ni da se sudariš njim na ulici. Dakle, to je dosta važno da ti kažemo. A oko ovih sobstvenih seksualnih frustracija, pošto vidim da u svakom tekstu imaš neke seksualne aluzije i ostalo, to ostavi za neko drugo mesto i bolje trči da potpišeš listu, pošto gazda nije vidio da si potpisao. Znači, mani se tih
gluposti, da li je nešto propalo ili nije, mislim da si poslednji koji to može da ocenjuje i tako dalje. Idemo dalje. Ajmo jedno pitanje, kaže, vaš komentar za onog udbaša pijenog Vuka, mislim da ni sam ne znam šta je govorio, ja sam to, uhvatio sam deo tog gostovanja juče na N1, prvo sam bio u šoku kad sam vidio Vuka Draškovića na N1, koliko se on mučio da odgovori na pitanje novinara N1, na koji način sada može da je podršku Srpskoj naprednoj stranci ako se protiv njih, dok su bili radikali, toliko borio i tog celog sistema, i prosto je neverovatno. Ni on sam nije uspeo da pripremi odgovor i da da neki smisleni odgovor zašto podržava Aleksandra Vučića. Osim da je to dobro za Srbiju, mislim da je isključivo dobro po njegovu porodicu i po primanja koje imaju, jer zaboravljaju ljudi da su vrlo velika primanja Danice i Vuka Draškovića zbog podrške Srpskoj naprednoj stranici. I tu se završava cela priča oko da, SPO. Da, meni to izgleda, ako samo mogu kratko da dodam, izgleda mi onako da Vuk Drašković, evo već 8 godina, govori upravo ono što ljudi, recimo iz Srbija 021 i ostali, sada stidljivo počinju da govore, a to je, mi se u stvari slažemo s Vučićevom politikom u svemu, samo što smatramo da je to loše što mi nismo deo toga. Dakle, Drašković, pošto je unutar tog šatora, ovi su ljubomorni i hoće da mu se pridruže u stvari. I to je neka vrsta lomljave za budućeg najboljeg batlera. Evo, ja bih to tako nazvao. I odmah prelazimo na Blic, u Blicu, naravno, pored brojnih dezinformacija i suptilnih podilaženja režimu, imamo još jednu sjajnu kolumnu Krlovu, dakle Krlo opet ima kolumnu, i u njemu govori kako je Vučić u stvari neko ko svojim rezultatima i radom približava Srbiju NATO paktu. I to je, recimo, izuzetna stvar, to je, recimo, Krlo je jedan od tih, i on čovek u tom smislu kaže, Vučić je hrabar zato što nas približava NATO paktu, i za zamrznuti konflikt optužuje vas, narod, građane Srbije. Dakle, vi ste krivi za zamrznuti konflikt, kaže Krlo, pri čemu zaboravlja ko nas je u konfliktu uveo 98. 99. upravo Aleksandar Vučić, kakvu nam je zemlju i Kosovo i Metohiju ostavio i šta je sve tamo uništio sobstvenom nesposobnošću, neradom, bezobrazlukom, kleptomanijom i svim ostalim stvarima. Dakle, ja ne znam šta da kažem, ali drugo, osim da je Krlo čovjek koji svaki put pokaže da promaši metu, ali čvrsto stoji kako se to kaže, ili sedi u skutama Aleksandra Vučića i prima dobar novac za sve ono što piše i govori. Ne, zanimljivo je ovo, kaže, naravno, nastavak toga o Vučiću, on kaže da nam se svete obespravljeni, svete se nama demokratskim barabama koji smo se obogatili. Da. A tebi se niko ne sveti, iako danas pelješiš javna preduzeća i nemaš nikakav problem sa tim. Evo, Darko kaže, bravo majstor i hvala Darko. Aleksandar, kada će top 10 spinova, gluposti i izmišljotina iz 2019. da prokomentarišete? Ja mislim da oni na dnevnom nivou naprave bar 10 gluposti, tako da ajde kad bude... To bi bila dnevna top lista. Da, dnevna top lista, 10 gluposti. Samo da im, u Blicu takođe imamo, moram ja sad da uzmem ovo, pošto su ovde sad već neke brojke onako sitnije, dakle, Page koji je odjednom vaskrsao i pojavljuje se u svim dnevnim novinama i analizira stanje ko može da pređe cenzus, a ko ne. Nije samo jedino spomenuo koliko mu je ljudi zalupilo vrata kada su otišli da anketiraju, ali ovde predstavljaju razne rezultate, pa ima toliko gluposti od toga da Vučić javno priča o tom je jedan od 5 miliona odjedno na ivici tog da pređe taj cenzus, i onda se jedan od 5 miliona sasvim slučajno
pojavljuje na 2,8%, što naravno nije tačno. Ima mnogo, ovo šta je zanimljivo, dakle, na istraživanju ima Ujedinjenu demokratsku Srbiju, to vam je ovo što Borko kaže, Srbija 0,21, koja je juče objavila da izlazi na izbore, a već danas je možemo naći u istraživanju. E sad, ukoliko je Pejić toliko sposoban da može za dan da uradi celo istraživanje i da obradi podatke, onda ćemo možda poverovati da ovi ljudi imaju 3%, u suprotnom, ovo je još jedna izmišljotina čoveka koji prosto jednog meseca priča o Nenadu Popoviću, onda kad Nenad Popović ne zadovolji njegove potrebe, odjednom ta podrška, odnosno taj procenat Nenada Popovića od 3% pređe PUPS-u, jer je PUPS poželjni. Ali ja moram da samo kratko dodam, dakle, ljudi, pogledajte ovu bruku i sramotu Faktora Plus u Blicu, koja kaže da Srpska stranka Zavetnici ima 2,3%, da jedan od 5 miliona ima 2,8% i da POKS, dakle, ovi monarhisti, imaju preko 2%. Dakle, po ovome, svi oni ulaze u Skupštinu Srbije bez ikakvih problema. Dakle, ako mi neko kaže da Pokret Metla ima 3%, meni je potpuno jasno sve ovo što je Marko rekao, da Srbija 0,21 je već na cenzusu, to prosto je jasno da ne postoji. Dakle, imamo dalje pitanja. Goran, ja pred izbore primam dvoje iz unutrašnjosti i s ranog jutra smo pred Rikom. Da li ćete obavezati svoje članstvo da prime na konak makar jednog prijatelja člana stranke iz unutrašnjosti? Pa znate šta, apsolutno su ljudi dobrodošli u ovakvim aktivnostima i mi kao stranka i savez i cela srpska opozicija na svaki način ćemo pomoći. To budite sigurni i oko ovakvih stvari, ovo je poslednje o čemu treba da brinemo. I naravno, Kurir režimski, u Kuriru se bave kvotama i potvrđuju da postoje sukobi na relaciji dva klana Vučićevog i klana Nebojše doktora Stefanovića, jer po ovom tekstu u Kuriru, evo kao što vidite, svi mogu da budu i ministri i premijer sem doktora Nebojše Stefanovića. Ja uvek kažem ono doktora Nebojše Stefanovića, jer ljudi kad kažu Stefanović, ja se malo štrecnem, onako moram da kažem, malo se uplašim, pomislim da o meni govore, jer nosimo, sticam okolnosti isto prezime. Da. I on je prosto čovek koji je zbog tog sukoba koje postoji između Vučića i njegovog klana i klana doktora Nebojše Stefanovića, doktor Stefanović je morao malo da se povuče. Ne znam da li ste primetili, nema ga na terenu, nema ga u javnosti i čovek je onako reterirao. On je najopasniji kad je tako tih, to moramo da se podsjetimo. Poslednji put kad je bio tako tih i povučen i gurnut u stranu, on, znate šta se desilo s Dijanom Hrkalović, žena je otpala od svih klanova, od svih kombinacija, od cele ekipe i sad je nestala. I možda on sprema neki udar na Vučića, kao što je i tad bilo, odrekao se i svog kuma, to ste videli umeđu vremenu. Dakle, poštovani građani, stay tuned, znači nastavite da pratite ovu špansku seriju Sapunicu, klan nad klanom, jedan drugom za vratom, da vidimo ko će preteći. Umeđu vremenu u Kuriru, kladionica, ludilo, da li će biti Brnabićka, da li će Vučević iz Novog Sada, da li će Nedimović, najnoviji šlager pevač, što smo videli na snimku, koji viče u mikrofon, ima da ih razbijemo. Koga ima da razbijete, brate, sami učestvujete, sami se igrate gluposti, pravite cirkus od ove zemlje. I, naravno, evo, Marko, imamo ovaj deo. Da, pre tog dela, jedno pitanje, kaže, vaša meta je da zauzmete fotelje ministarske. To kaže Andrijana. Da. Andrijan, pardon, da. Andrijan. Pa, samo ću ponoviti ono što sam rekao i 2009. godine, prošlo je vreme udobnih fotelja i da je nama do fotelja, ostali bi u opštini Stari Grad, mislim da postoje ovde više interesi, tako da bravo, svaka čast. Da ne kažemo o tome da su ti što im je do fotelja, eno ih već 8. godinu u Srpskoj naprednoj stranci, barem je njima bio najmanji problem, ali da se ne bavimo time, nego je Marko, da, imamo ovde, znači, Demokratsku ovako, stranku. Kurir i dalje plače za Demokratskom strankom koju uništava Lutovac, kaže, istražuju naravno sve najnovije šta se dešava u Demokratskoj stranci, jako malo toga istinitog napišu, jedino što je istina su imena
ljudi iz te stranke, drugari, vi koji ste protiv rukovodstva Demokratske stranke, ja razumem potpuno vašu potrebu da na Palasu uređujete ove novine i uređujete i pišete ove laži o Demokratskoj stranci, ali mislim da ste malo provaljeni i da je malo glupo da sedite zajedno danima u istom kafiću, prelamate tu novinu i izmišljate sve ove tekstove. I naravno da dodam još na kraju i to vezano za ovu temu, da Zoran Lutovac je zaista čovek koji je snažno uložio i svoj kredibilitet i počeo da rešava probleme u Demokratskoj stranci, istaknut je član srpske opozicije i Saveza za Srbiju, zaista mu nije lako ovih dana, zato što je cela garnitura, ceo mehanizam i državne bezbednosti i svih ostalih su upregnuti da pocepaju Demokratsku stranku na način da odvoje što više ljudi iz DS-a koji bi išli sa Srbija 021 ili nekom drugom listom. Dakle, ljudi, nemojte da verujete u ovo smeće, u ove laži kojim režimski mediji lansiraju svaki dan. Situacija nije laka, baš zbog toga što režim se trudi da sruši. DS je sada, kada je, čini mi se, najzad na pravom putu i kada ima odličnog predsednika, neće im to uspeti. Dakle, nemojte se bez veze truditi, niti štrecati oko toga. Ej, za kraj jedna poslastica. Pogledao sam listu Srpske napredne stranke za opštinu Čukarica. Ja nešto smešnije u životu nisam video. Dakle, oni su zamenili, da, zabava za kraj. Oni su zamenili zanimanje i radno mesto. Pa onda kao zanimanje na zvaničnoj listi, a možete to pogledati na sajtu opštine Čukarica, stoji, dakle, zanimanje zamenik predsednika gradske opštine. Nisam znao da je to zanimanje. Onda vlasnik Luna parka. Jako zanimljivo. Biće i ringišpil. Da. Onda ima jedan čovjek koji kaže vozač u Air Srbija. Samo nije objasnio da li je pilot, vozi ona kargo vozila, da li vozi automobil. Ili vozi aviona. Ili, da, da. Ili vozi, možda je vozač aviona. Možda. Tako da, baš zbog ovoga što je i Katja napisala sada bojkot bre, baš iz ovakvih razloga bojkot na svim nivoima. I samo da kažem da ova lista na Čukarici je zaista kuriozitet, ovo se inače ljudi dešava u celoj Srbiji. Dakle, vi kad pogledate listu SNS na Čukaricu, vi vidite da tu skoro svi kandidati, Marko, ispravim ako grešim, su zaposleni u opštinskoj, gradskoj upravi, javnim preduzećima. Dakle, svi vi koji ste preko stranke ušli tamo i sad ste na toj listi, nije vas sramota da izađete pred građane Čukarice, građane Srbije i da kažete za našu decu. Nije to za našu decu, to je možda samo za vašu decu.